Da, kao što smo najavili, pa pričali o požarima, pričali posle onog velikog požara u Paliluli, u stanovima Solidarnosti, odnosno rasadniku 10, ajde da se setim, u rasadniku 10. Umeđu vremenu desio se i još jedan požar, kako je policija, odnosno protivpožarna policija saopštila, protivpožarna brigada na uglu Beogradske ulice i u napuštenoj zgradi. Dakle, desilo se još nekoliko požara u Nišu i možda je pravo vreme sada uoči predstojeće grejne sezone. Pa, evo danas zahlađenje, ali nije takvo zahlađenje da palimo te kvarcne grelice. Uoči početka grejne sezone, uoči situacije kada ono može da se desi požar, ne do bog, kažu zbog nekih instalacija, uoči paljenja onih kvarcnih grelica, pravo je vreme da govorimo o protivpožarnoj zaštiti. Veliko, veliko interesovanje prošle nedelje, evo nastavljamo tamo gde smo stali, ali ovog jutra jesmo malo u pojačanom sastavu. Pored našeg gosta Dušana Savića koji nam dolazi iz Sigurnosti, firma koja i tekako ima veze sa našom pričom i koja definitivno obezbeđuje i pruža protivpožarne usluge desetinama zgrada u Nišu. Pojačani smo i sudskim veštakom, Slobodanom Bobanom Samardžićem, čovekom koji i tekako je vezan za protivpožarnu zaštitu. Dobro jutro, dragi gosti, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našli. Hajmo sada da se osvrnemo nekoliko rečenica, interesovanje zaista je bilo veliko. Čujem i kod vas u preduzeću, je li tako? Posle, hajde kažemo, dovoljno se desi nekoliko požara u Nišu i odmah se građani probude. Zadnju emisiju smo završili sloganom Borba protiv vatre, moguća misija. Krećemo i ovom emisijom. Moguća misija. Tako je, borba protiv vatre, moguća misija. Kako interesovanje? Naročito Skupštine stanara, fantastično. Znači, odjek neverovatan. Opremili smo, znači to je nedelja dana, opremili smo jedno 6 skupštine stanara opremom. Ljudi se raspitaju za cene, raspituju se koliko im te opreme treba, kalkulišu. Obično tamo gde je manja zgrada i manje para treba da bi se opremilo. Tamo gde su veće skupštine stanara, malo više para. Odjek neverovatan. Nastavite tamo gde ste stali. Dobro je da razmišljamo o tome. Sad upravo, Dušane, zbog Skupštine stanara, odlučili smo da poklonimo ni manje ni više nego dva creva i dve mlaznice za dve Skupštine stanara. E sad, lepo rekao ste vi, poklonit ćemo, doneli smo, poklonimo ljudima ovde u studiju. Nećemo tako, da bi bili sigurni da ova creva i mlaznice odlaze Skupštinama stanara za jedan interes i dobrobit čitave zgrade, poklone koje ćemo ovog jutra podeliti vama, preuzet ćete, dakle, zovemo sada za dobrobit čitave zgrade, ne pojedinačnu dobrobit, dakle, preuzimaju se u Sigurnosti i bit će potreban pečat Skupštine stanara, neki dokument, čisto da znamo da taj poklon odlazi za dobrobit, ali ne odmah zvone telefoni, onog trenutka kada kažemo, za jedno 15-ak minuta tada ćete moći da se javite i tada ćete uz pitanje i razgovor da poklonimo. Dakle, u ime Skupštine stanara neophodan je pečat, ne za sobstvene potrebe, već za zgradu. To je jasno. Gospodine Samardžiću, vi ste sudski veštak kad je reč o požarima. Za oblast uzroci požara... Nezahvalan je to posao, generalno. Treba oceniti da li je planula vatra zbog instalacije ili možda zbog namerne paljevine, da li je razlog kvarcna grejalica ili pokvarena instalacija ili zaboravljena ringla. Vrlo često, pa i kažemo, čitav sudski postupak zavisi od toga šta vaša struka, vaše znanje na papiru kaže. Da, pa sudsko veštačenje u stvari u oblasti zaštite od požara i eksplozija je najčešće za potrebe donošenja sudske presude i utvrđivanja pravog uzroka požara i nastanka određene štete, a nažalost ponekad i ljudskih žrtava. Uzroci požara su veoma različiti i kreću se upravo od toga što ste vi rekli, od požara na električnim instalacijama do namernog podmetanja požara. Dešavaju se i požari zbog rukovanja alatima koje proizvode varnice, kao što su recimo te brusilice ili aparati za zavarivanje. I onda, znate, najčešće dođe do požara
Kad se završi takva neka aktivnost, kao što je neki rad u nekoj radionici... To je neka varnica. To je neka varnica. Ucval tu, ulje. Jeste. I ta varnica padne na neku gorivu materiju i tinja satima. Tinja. Aj, ti nemaš pojma da tinja. Ljudi se udalje sa tog mesta i posle određenog broja sati ili najgore noću dođe do požara koji je bez nadzora. Znači, kasno se uoči i šteta bude prilično velika. Imamo i slučajeve, pretpostavljam da imam. Rekao smo namerno paljenje. Možda osiguramo kuću, stan i onda podmetemo požar i kažemo, tu je bilo stvari koje su mnogo veće vrednosti. Je bilo takvih slučajeva? Bilo je. Pa pretpostavljam ovaj. Bilo je. Nije toga. To slučaj samo sa nama, to iz filmova vrlo često gledamo oko osiguranja. Jeste, bilo je i toga, bilo je. Ali kažem, ono što je za naše gledalce, mislim, što je najinteresantnije, to su ti požari na elektroinstalacijama. Tu takođe postoji jedna sitnica, to je takozvana labava nula u razvodnoj tabli. Vremenom se ta veza... Niš je nulovan, je li tako? Da, svaka je instalacija nulovana, ali desi se da se ta veza vremenom olabavi. I onda kad dođe do pojačanog napona, ne reaguje osigurač. I usled kako spoja bi trebalo da odreaguje osigurač i da se izbaci. Nažalost, ne, nego se potrošač greje sve više i zapali. To može da bude televizor ili bilo koji uređaj, recimo frižider ili tako nešto, u vikendici, u nekom udaljenom objektu. Nikog nema u kući, a kuća je izgorela. E, ono što je bitno za sve vlasnike vikendici i objekata gde ne borave, obavezno takozvana BIP sklopka, ali tako beše, dušena BIP sklopka koja će... Zaštitna sklopka. Fit sklopka koja reaguje apsolutno u istom času, izbacuje čitav sistem sa mreža. E, to je obavezno. Nije to skupo, ja ne znam koliko... 4-5 hiljada, recimo, kvalitetnija 6-7, tako da. Ali rešava problem i štiti stan od takvih stvari. Ovo je zanimljivo, oko osigurača, još jedna stvar, zastaćemo malo ovde, vrlo često, pa priznaću ja u kući crkne osigurač, šta ćemo, ko će sada kupuje novo osigurač, pogledam ja, aha, tu idu 2-3 licne, sve zavisi koliko je ampera, 5 ampera jedna licna, to svi znamo. Naravno, to je privremeno u mom slučaju rešenje do novog osigurača, ali vrlo često ljudi, to godinama radi što ću kupujem novo osigurače, imam licne, rasturim neki gajtančić koje onako u snopu s onim tankima i tako radimo. To zna da bude opasno. Vrlo često uzročnih požara. Pa sama reč nam kaže osigurač, osigurava nas od nečega. Da. Iako mi nismo odabrali dobru amperažu, ta licna ima nekakvu otpornost. Iako mi nismo odabrali, a nismo je odabrali jer nije osigurač original, onda je to problem. Da, radi da su neke istraživanja merilo se i sada imamo novu žicu, jel da jednu licu kao 5 ampera, i sad nova jeste tu negde oko 5 ampera, ali neka koja je od neke stare žice već mnogo, mnogo opterećivana u strujnoj mreži, imala 2-3 ampera i ti sad misliš što ona će pre da izgori, ali i pojačaš obično da ne crkavaju osigurači i to se radi. Da često to ne radiš. Ma da, ajde, stavit ćemo jedno više, ne mogu stalno se šetati da menjamo osigurače. Zna da bude vrlo nezgodno. Da, pa evo, pomenuli ste, kreće ta grejna sezona i ja bi evo našim sugrađanima skrenuo pažnju, znači opasno mesto u kući je kotlarnica i dimovodni kanal. Da, to ćemo. Znači, kotlarnicu obezbediti ukoliko postoji nekakav elektrokotao ili takav neki uređaj, da proveriti da li je to sve u redu, da li je ispravno pre nego što se pusti u rad. Što se tiče dimovodnih kanala, tu se često desi kod loženja čvrstim gorivom, da bude ili ugljena prašina, ili da opet tinja neki žar pa bukne odjednom zbog neke promaje u tom dimnjaku ili nekog drugog razloga, i onda dođe do visoke temperature u dimnjaku i dimnjak može da pukne. U tom slučaju je jasno da te varnice iz dimnjaka mogu da zapale objekat. Gde se najčešće desi? Najčešće se desi u tavanskom prostoru. Zato što uglavnom ljudi znaju da se dimnjak malteriše iz polja i iznutra, ali ponekad ostane
nemalterisan ili taj malter otpadne. Znači, varnica koja iz dimnjaka u tavanskom prostoru upadne u tavanski prostor, a znamo da je tavan divno skladište za nepotrebne stvari, može da dovede do katastrofe, naročito zbog toga što ljudi mogu da borave u zgradi, u kući, i da uopšte ne znaju da gori tavan. Dok im komšije ne kažu. Dešavalo se to. Znači, jedan apel da provere stanje svoje kotlarnice i tih dimovodnih kanala, naročito ovo poslednje što sam rekao, da provere dimnjak. Ovo, to je izuzetno važna informacija, Dušane. Kako da ne? Za te dimovodne kanale, pa i svakog leta gotovo da dobijemo informacije iz vatrogasne službe, odnosno sada to ide, mi smo navikli nekako vatrogasci, sada to malo kaže, sektor za vanredne situacije, uprava za vanredne situacije, uprava u Nišu, protivpožarni bataljon i sve to, mali vatrogasci, koristit ćemo u daljem tekstu izraz vatrogasci niški. Niški vatrogasci su intervenisali baš vrlo često zbog požara na tim dimovodnim kanalima. I ono što možemo sada da kažemo, pa taj građevinski lepak koji možda nam završi posao vrlo brzo i efikasno, pa ima ga 400 dinara, jedno džakče od 25 kila, možemo čak i sami, pozovemo majstora, ali ajde sami, iznutra, da popunimo rupe ako nije malterisan taj dimnjak i da završimo posao. Pretpostavljam da možemo i tako da kažemo. Posle svake grejne sezone treba čistiti dimnovode kanale. To se nekako podrazumeva. Ako to ne odradimo, imamo rizik da može doći do paljenja dimnjaka. A šta ste upali? Onaj garež? Tako je. Šta je to? Tako je, garež. I paljenje tog gareža može da izazove eksploziju. Nekada i rušenje dela objekta. Znači, tolika to masa i količina toplote se stvori. Nemate prostor gde bi to izašlo. Uzak je dimnovodni kanal 120, 180, 200 i negde ta eksplozija nađe mesto tamo gde je stavio. A šta pravi više garež, Slobodane? Da li ugalj ili drva? Pa drva. Drva više pravi tega? Drva imaju smolu u sebi, koja može da se... Jesi mislio brnuti ili odgovor? Pa dobro, sad zavisi opet i koji ugalj. Opet je to, imate razne klase, imate onaj kameni ugalj, imate i onaj... Drveni lignit. I zavisi čime se loži. Ali sve u svemu, znači, opasne su te smole koje se natalože. To znaju da rade dimničari. Tako je. Ali ima ljudi isto, kao recimo, neki iz komšiluka, kanap dugačak desetak metara, neko đule, četka i to, kr. Bolje je ta priča nego nikakva. Nego nikakva, bolje je ta priča. A čuo sam još jednu priču, koliko to pomaže sada da bi štedili energiju, da bi pokrivali veći prostor. Dakle, na izlazu iz grejnog tela peći šporeta, ljudi stavljaju one rebraste čumke. E, ti rebraste čumci povećavaju površinu toplote i kao manje se gubi i onda od izlaza preko tih rebrastih čunaka do izlaza teško da, od izlaza iz peći do ulaza u dimnjak, kažu da teško prolazi varnica. Baš zbog tih prepreka na putu. Preporučit ćemo i to. Znate na što mislim? Da, pa mislim da to koriste zbog grejanja. To se koristi zbog grejanja, povećava površinu, da. Samo treba da se čisti, da se održava. Znači, nema alternative kada je reč o čišćenju i održavanju dimovodnih kanala. Posle svake grejne sezone čišćenja. Još jednom, vratit ćemo se mi, ali još jednom, mislim da je ovo vrlo aktuelno i već mogu da krenu pitanje, 415-0703, samo izvolite. Kratak spoj, instalacije, to je ono što je Slobodan pričao. Dakle, i osigurači, i stara mreža, i pre svega prekomerna potrošnja struje. Šta možemo tu da učinimo? Ajde, i sa tim ćemo, mnogi će na struju, naroče to oni koji su se otkačeni. Pa pregledi merenja električne instalacije. I sad zakonodavac tu nije bio baš onako precizan. U stvari, on jeste precizan, ali je široko polje tih pregleda. Zakonodavac predviđa da se merenja na električne instalacije vrše prilikom ugradnje i instalisanja instalacija, a recimo unutar firme nekakvim pravilnikom koji vi sami donosite, pa to može biti na 3 godine, 5, a može biti i na 100 godina. Nije odredio rok da kaže obaveze u 3 godine, u 5 godine, u 10 godina. Ne postoji rok, znači. Tako je. Znači imate prilikom instaliranja i posle toga nekakvim unutrašnjim pravilnikom vi to regulište. Malo pre ste vi pomenuli osiguravajuće društvo. Vi ste pomenuli osiguravajuće društvo. Da, da.
da bi ublažili te nekakve posledice. Desila se tragedija, imate požar u stanu, u kući, pomoć na ovih, to manje važno. Nije loše osigurati se. Time ublažavate nekakve štete. Tako je. Pa jeste. E sad, osiguranje i ljudi iz osiguranja. Imate osiguranje od krađe, osiguranje od popla, osiguranje od požara. Mi sada pričamo o osiguranju od požara. Ljudi, da bi to najbrže odradili za sebe i najbolje za sebe, ljudi iz osiguranja kupili, svi kupili termovizijske kamere, najvažnije imamo priče električne instalacije. Jer malo pre smo rekli, jedan od najčešćih uzroka nastajanja požara su požari izazvani električnim instalacijama. Budite na vezi, samo da završi gospodin Savić, pa ćemo da vas uključimo. Budite na vezi. On termovizijskom, čovjek iz osiguranja termovizijskom kamerom, snima razvodni omer ili potrebu tamo gde su smesteni osigurači i konstatuje priču da osigurači imaju povećanu nekakvu temperaturu, što znači da su vam instalacije bezbedne. Vi niste ni svesni koliko ste udeo osiguranja smanjili time što oni kažu električne instalacije vam nisu bezbedne. Znači, oni vas više ne osiguravaju od električne instalacije ili požara koji bi nastao kao uzročnik. Znači, oni izlaze na teren i kažu nisu vam bezbedne. Tako, oni snime. Oni snime, to im najlakše. To ulazi u zapisnik, je li tako? Ali vi to ne čitate, imate ugovor na 10 strana. To je sitnim onim slovima, je li tako? Sitnim slovima, znači, se ne vide. Električne instalacije kao uzročnik se ne pojavljuju. A s druge strane, oni vam ne smanjuju mnogo premiju. Znači, cifra se ne smanjuje zato što nema električne instalacije kao uzročnik. Tako da, kad vi dođete, kad vam se nešto desi, uzročnik električne instalacije... Kaže, čitaj ono sitnim slovima. Pa nemate prava na naplatu. Nešto drugo, to nešto drugo se veoma retko pojavlja. E, sad ćemo upravo da sve građane koji bi želili da osiguraju kuću, upravo navedemo na tu vodu, da vode računa. Ali pre struju. Struju. Ne, mislim, voda na vodenicu. Kad namešćemo vodu na pravu vodenicu, na to sam mislio. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, Žile. Predstavite se, molim vas. Savi, Vlatimir, jutro sam te zvao. Zlatimire Saviću, imate pitanje za moje goste? Imam, da bi mogli oni da postave neke znake oko zgrade, da ljudi ne parkiraju voze, evo ti u rasadniku kako izgleda zgrada, vozila, drveće, ono, nema pristupa, da postave neke znake, znesu neku uredbu preko grada, bilo kako, da se oko zgrade ne parkiraju vozila na određenu metražu. Da čujemo u kojoj zgradi vi živite, odgovorit ćemo na to pitanje. Rasadnik 13/27. Rasadnik. E, imate poklon, ne vi, pojedinačno imamo poklon za rasadnik 13, zgradu broj 13, a to je ova mlaznica i jedno ovo vatrogasno crevo, ko što se kaže. Pogledajte. Može li to blagajnica da podigne? Da, e, ali morat će u sigurnosti, a morat ćete vi odgovoriti na jedno kratko pitanje, jel može? Ajde, ako mogu. A možete, sigurno. Da li ste obavezni za vašu zgradu da izradite dokument koji se zove pravila zaštite od požara sa pravilom, planom evakuacije? Da. Naravno da da. Jel tako, Dušane? Tako. E ovako, Zlatimire, otići ćete, gde je adresa? Sigurnost Vukadina Josića 19, telefon je... 585-515 i 580-99 od... 585-009. 580-999 i 585-515. Javite se, dobijete ovo što je obećeno. Tako je za vašu zgradu. Hajmo sad odgovorimo. Hidranti, evo pomenuo hidranti. I hidrante, ali ovi putokazi. Ovi putokazi. Čujte, malo pre čovjek pomenuo, kaže drveće. A drveće ne sadi sigurnost, drveće se sadi verovatno nekakvim planskim dokumentom, izrađuje ga nekad JKP Medijana, nekad... Ja sam imao iskustva sa tim postavljanjem znaka da... Eto. Da. Radilo se o pristupnom putu u centru grada i trebalo je da se zabrani parkiranje na jednom delu jedne pristupne saobraćajnice. To ide preko nadležne gradske uprave. Znači, ne može da postavi saobraćajni znak Skupština stanara ili sigurnost. Ili vatrogasna služba. Da, nego treba da se obrate nadležnoj upravi grada Niša sa zahtevom da se tu postavi saobraćajni znak za zabranu parkiranja. Uprava za saobraćajnost. Da, tako, ne znam tačno kako se zove uprava, ali oni razmatraju te zahteve i ako je zahtev opravdan, postavljaju saobraćajni znak. Ajmo sad, budući da ste sudski veštak,
zadužen za požare. Ajmo o ovome što smo pričali o osiguranju. Kada želimo našu kuću, vikendicu, stan da osiguramo, trebalo bi da insistiramo na tome, vrlo jasno i konkretno, dobro, vi meni recite, posle provere tim specijalnim uređajem, kakva je, ne dao Bog, verovatnoće da ja bilo šta naplatim ako se desi požar? Znate šta, tu ima više mogućih uzroka požara. I sad ja ne znam tačno kako rade osiguravajuća društva, ali oni imaju nekakve, vjerojatno, svoje formulare, uputstva na osnovu kojih ocenjuju požarni rizik. A taj požarni rizik sastoji se od više elemenata. Znači, da li postoji hidranska mreža, da li postoje ispravne instalacije i tako, da li postoji automatska dojava požara u objektu ili ne. U odnosu na te parametre, osiguravajuća kompanija određuje tu premiju osiguranja i kaže vama nedostaje, recimo, to je hidrant, da bi vam premija bila manja. Znači, oni loša vam je električna instalacija. Iz svog dela posla postavljaju stvar. Međutim, najbolji način je da se kroz neku projektnu dokumentaciju to reši za neke nove objekte ili za ove objekte koje se rekonstruišu, da se napravi analiza mera koje su tu neophodne da bi se taj rizik smanjio, a da opet to ne bude nešto neracionalno. Znači, da se napravi jedna mera između ulaganja i rizika. Ej, o tome ćemo da pričamo, samo čujemo gledaoca. Jako me zanima, znam da ste uključeni u procesu ozakonjenja, jako me zanima da li tokom izgradnje nekog objekta postoji neki nadzor i po ovom pitanju. Nadzor, neka kontrola, da li je potreba neki elaborat? Malo pre smo čuli delom da jeste, ali da čujemo ko nas gleda. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Predstavite se, molim vas. Poštovanje, Slavice iz Rengenove. Slavice, imate pitanje za moje goste? Imam, ali ste najljubaznije, vas molim. Recite mi, ljudi, koje su branše, pošto sam se uključila ovog momenta. Hvala, ne znam, Slavice, sada, mislim, znate koja je tema ovog razgovora? Pa upravo to pitam, ajde ne bude... Hvala vam, teme protivpožarna zaštita. Hvala vama, gledajte emisiju, pa u nekom drugom delu emisije se javite kada dođete. Mislim, šta da vam kažem, Slavice, ne bi bilo fair prema ljudima koji gledaju od početka pa nadalje. Tema je protivpožarna zaštita, eto tako, pa da se čujemo nešto kasnije sa nekim konkretnim pitanjima. Da li je elaboratom predviđeno, evo pričamo, predviđeno kada se gradi jedna zgrada, da postoji nešto konkretno protivpožarno zaštiti? Da li postoji neko ko će da kontroliše sve to, da vrši nadzor? Proces je potpuno definisan zakonom. Znači, proces izgradnje, odnosno rekonstrukcije objekata je potpuno definisan od samog početka, od dobijanja građevinske dozvole do upotrebne dozvole. I u tom procesu učestvuje više stručnjaka različitih profila. Tako da, na samom početku gradnje, naravno kad se izdaju lokacijski uslovi, u lokacijskim uslovima takođe imate deo koji se odnosi na sprovođenje mera zaštite od požara. Znači, od samog tog početka radi se, što se tiče zaštite od požara, elaborat zaštite od požara. Obavezan je... Elaborat, znači. Ima nekoliko dokumenata, zato hoću da baš precizno to kažem. Znači, elaborat zaštite od požara je obavezan za sve objekte za koje se po zakonu o zaštiti od požara pribavlja saglasnost na glavni projekat zaštite od požara. Na jedan veći i kompleksni dokument. Ali elaborat zaštite od požara može da se radi i za objekte za koje ne postoji zakonska obaveza pribavljena saglasnost i MUP-a na tehničku dokumentaciju, ukoliko projektant, u ovom slučaju najčešće glavni odgovorni projektant arhitekture, proceni da mu je takav elaborat potreban. Naprimer, ne postoji obaveza za izradu elaborata za skladište od 1000 kvadrata, odnosno do 1500 kvadrata ne postoji obaveza. I može da se izgradi skladište. Ali to je 1500 kvadrata. Jeste, ali takav je zakon. Međutim, zakon takođe kaže... Sačekajte minutu, uključit ću vas. Takođe kaže da za sve objekte u pogledu osnovnih mera zaštite od požara odgovara glavni odgovorni projektant. Znači, ukoliko sad smatra glavni odgovorni projektant da može da predvidi mere,
u tom skladištu i da one budu sastavni deo projektne dokumentacije, ne mora da izrađuje elaborat ukoliko je siguran. A ukoliko? Obično je uvek siguran, je li tako? Pa nije, nije, ne, naprotiv. Dobro to rade projektanti. E, to mi se sviđa ovaj što čujem. Iskusni projektanti, bez obzira što nije obaveza, takav elaborat traže da bi projekat bio kompletan i kvalitetan. Sledeći korak je pribavljanje saglasnosti na glavni projekat zaštite od požara od strane MUP-a, sektora za vanredne situacije. U toku izgradnje postoji nadzor na sprovođenje mera i onda na kraju je tehnički pregled pre dobijanja upotrebne dozvole, opet u pogledu ispunjenosti mera zaštite od požara. E, sad ćemo da čujemo, nadamo se da nas pratite neko vreme i da znate šta je tema, za razliku od Slavice. Očekujemo i Slavicu sa konkretnim pitanjima nešto kasnije kad čuje o čemu pričamo. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Ovde Slađana. Htela bih jedno pitanje da... Samo izvolite, Slađana. Zove mi selo, pošto imamo banderu ispred kuće, ispred kapije. I na ta je bandera previše opterećena. Ima sanduk za kablovsku, sandučić za naši strujomeri, kablovi, dosta. I bandera se skroz nakrivila. I kako se ona krivi u levu stranu, tako kabli popustaju sa kuće gde je priključena struja. I prošle godine je bio izbio kuršus i osigurači su izbacili. Evo, skoro su nam majstori radili, kad pogledaju skroz gole žice. Mi smo stavili jedan plastičan... Neko crevo su majstori stavili i kad god dođu to distribucijom mi prijavimo zašto se krivi, krivi se bandera ili da se zameni bandera. Mi to nismo nadležni na to i kome mi da se obratimo? E ovako ćemo, ovako ćemo. E ovako ćemo. Samo mi recite iz kog mesta zovete, iz kog sela? Nema problema, ne treba žiko poklon. Hvala puno, pogledajte. Ne, ajde, ajde. Da, nismo čuli iz kog mesta. Prvo, za ruku predsednika saveta, seoskog kmeta. Pa onda, vidite ko je odbornik, pa u opštinu odete, a možete i verujem da će da se brzo reaguje, jer ovo, kako smo čuli, bude jako ozbiljno. Može da bude ozbiljno. Dakle, u opštinu može napismeno zahtev i elektrodistribuciji. Samo napismeno distribuciji, napismeno stavite trak, zavedu i vi imate ovaj dokument gde ih upozoravate na opasnost. I u takvim slučajima oni izilaze. Ako ih obaveštavate ovo telefonom, pa što... Znamo takve primjere. Telefonom, oni na telefon mnogo ne haju. Hajmo, stali smo kod hidrantnih creva i hidranta. Koliko je važno i da onaj spolja i unutra radi i pretpostavljam da u dobrom broju zgrada, ne bih volio da je drugačije, to funkcioniše. Hidranti su definisani, kad pričamo u zgradama i okolo zgrada. O opremljenosti stambenih zgrada o tome. Definisani se nekim projektom, znači glavnim projektom ZOP-o, glavnim projektom zaštite od požara i projektom hidranske mreže. Znači, pričamo objekat, zgrade ili nekakav drugi objekat i pričamo oko objekta. Kada pričamo o gradu, saobraćajnice, gradu i tako dalje, to je definisano isto nekakvim planskim dokumentom, trebalo bi nekakvim planom zaštite od požara ili glavnim, nekada kako se to drugačije zvalo, definisan je, pravilnikom je definisan razmak između hidranata po saobraćajnicama ili niškim ulicama. I taj razmak treba da bude 150 metara. Tako definiše pravilnik. Mi to ne vidimo, oni su podzemni. Imamo nekakva kapa, mi to gazimo. Nisu obeleženi. Znači imamo sad problem što nisu obeleženi. Trebalo bi da budu obeleženi. Oni su vlasništvo JKP Naisusa. Neko bi trebao i da ih održava vremenom. Dešava se recimo na intervenciji, tako kažu vatrogasci. Dešava se na intervenciji recimo kada otvore tu kapu, tako se i zove. Otvore onaj poklopac. Vi ne vidite dole onaj izlaz, taj hidrant, jer je pun mulja, pun nekakvih kamenčića i tako dalje. Desilo se ispred jednog objekta da je čak i asfaltom prekriven. Držite me za reč. Meni uopšte to ne čudi, ne znam zbog čega. Ne znam zbog čega me ne čudi. Evo da me neko pita gde su te kapice, pretpostavljam da vatrogasci to znaju, kako šta, ali nemamo pojma. Pitanje je da li oni znaju za čitavu teritoriju. One nadzirne znamo kad vidimo. Imamo sad recimo, ajde nova priča. Samo nekoj na vezi dule, samo trenutak. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Ljiljana, ja bih da pozdravim vas i vaše goste. Ova tema je stvarno interesantna i od koristi... Da čujemo pitanje, Ljiljana. Htela sam da vas pitam. U pitanju su stambene kuće koje su izgrađene davnih nekih 50-ih, 60-ih godina. Znači, ta instalacija se stavlja pod znakom pitanja, verovatno, pošto je to davno i rađeno.
Pa eto, čisto neka sugestija, postoji li mogućnost, rekli ste osiguravajuće kuće to proveravaju, da malo pristupačniju neku cenu ili da se napravi neka akcija da nam ove te instalacije provere i smanjimo rizik od... E to u individualnim stambenim objektima pričate? Da, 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 pričamo o stambenoj kući, znači individualni privatni stambeni objekat. Nisu u pitanju zgrade, nego ove u pitanju je kuća. Jer verovatno ima dosta tih kuća koje su pod, kažem, tim istim znakom pitanja kakva instalacija davno su rađene i to je problematika velika. Da nešto kažem, Ljiljana, predlog mi se vaš jako sviđa, dakle, jedna kontrola koja bi obuhvatila ceo grad, ne znam da li možemo to dule sada da pokrenemo, gde bi nekim uređajima, što Ljiljana kaže, po pristupačnim cenama, mogli provere ljudi u kakvom stanju su te instalacije. E, postoji način u što se provere. Evo, možda zna Boban. Način da se provere... Vrši se pregled i merenje električne instalacije. Ima pravilni po... Znači ima pravilni. Da, po kome je on definisan. Znači, ta merenja kojima su definisana. I nije to baš jednostavno. Najbolja priča za gledalca, gledateljku ili za sve one koji imaju slične probleme, da se obrate dobrom električaru. Ja pričam ono šta je najjeftinije. Šta je najjeftinije i najbolje? A da ima uspjeh. E, pravljena kuća 50 godina. Pogledaj tu instalaciju, prijatelju, vidi u kakvom stanju. Znači, jedan dobar električar. Znači, jedan dobar električar. Električar će vam rešiti možda 90% priče. Zna se da se električne instalacije ugrađuju po projektu. Mi sada projekat nema. Ako uđemo u priču u izrada novog projekta, nove priče, snimanje, posteće... Pričamo o kući koja je rađena pre 60-70 godina, o tome pričamo. Onda vam je to skupa priča. Jedan dobar električar rešit će vam problem. Tako je, pa budimo realni. Neko ko živi u kući koja je pravljena pre 60-70 godina, koja je pravljena 50-ih i 60-ih, zna taj čovjek da ima dovoljno para, on bi do sada promenio instalaciju 3 puta, ali nema para. Znamo mi da bi trebalo izađu ljudi koji se bave stručno, projekto, ali bolje, što kažemo, i dobar električar. Dobar električar rešava. Dobar električar rešava tu vrstu problema. Dobro, idemo dalje. Pričali smo već u prilaznim putovima, pričali smo... Definisanim, tako je. Da krenemo... Od onog što se uvek nekako nameće kao pitanje, desi se plamen, desi se vatra, još jednom, šta i kako u toj situaciji? Pričali smo u prošloj emisiji, znači prisebnost broj 1. Da. Treba biti priseban, ako ga na vreme primetiš, pričamo o požaru, bezbedno se evakuiši, nemaš mnogo vremena za evakuaciju. Znači, kada pričamo i o toj minutaži, ona je kratka. Dim začas dođe kao produkt sagorevanja i ne treba tu velika koncentracija u prostoru, velika koncentracija ugljen monoksida da bi se čovjek ugušio ili inače ugušenje. Treba vam nekih 10, između 10 i nešto. Kad se radi projektna dokumentacija, znači za ove objekte koji podležu kontroli, vreme evakuacije je 4,5 minuta. 4,5 minuta? Da. 4,5 minuta je trajanje same evakuacije, odnosno kretanja ljudi i postoje vreme za pripremu, različite su vremena za pripremu stambenih, javnih i poslovnih objekata. Nije isto. Ukupno vreme se razlikuje, ali samo ovo vreme kretanja je ograničeno na 4,5 minuta. To je baš malo vremena. Nemate vi mnogo vremena. Dule, predlažem, imamo plan, ali predlažem da uključimo i naše gledalce, plan rada našeg. Halo, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Ja sam, prvo da pozdravim sve vas u studiju. Hvala. A ja sam, evo, javljam se iz Blagoja Parović. Mi imamo poseban problem. Znači, creva ih nigde nema, to je pokrađeno sve. Po hodnicima, mislim, koji su bili. A propti i požarni aparati takođe. Parkira se ispred zgrade, znači ne može nigde da se priđe ako treba da dođe vozilo. A naše požarne stepenice, da li znate gde se nalaze? Ne, ajme ga recite. U trosobnom stanu, u spavaću sobu, treba da pomerimo nekome regal, krevet i tako dalje, da razbijemo staklo i da uđemo u susedni ulaz. I da izađemo napolje. Eto, to je to kod nas. Znači, mi požarne stepenice i nemamo. Šta mi da radimo ovde? Ne da je Bože da kod nas izađe požar, pa mi svi živimo da govorimo i nemamo gde da idemo. Znači, bukvalno nemamo izlaz nigde. Evo, to je Blagoje Parovića, broj? Ja sam u broju 18, ali to je ista situacija, znači, cela ulica Blagoje Parovića. Čak verujem da svi ovi blokovi, čak i ovamo u Branka Krasmanovića, znači, sve ovaj blokovi
kako su nekad bili A, B, C i ne znam kako su već zvali, da svi imaju isti problem. Znači, evo, ne znam sad, nemamo... za uteku buduće zovete iz Skupštine stanara, dobit ćete jednu mlaznicu i jedno crevo od sigurnosti od naše televizije. Dobro, eto, hvala lepo. Hvala, hvala vama što zovete, to vam sigurno neće biti dovoljno, ali eto, ipak nešto znači. Za tu zgradu, kao što znate, neka se javi predsjednik, blagajnik, neko ovlašćeno lice iz stambene zgrade, budući da ne poklanjamo pojedincima iz stambenoj zgradi i preuzet ćete. Okrenite 508-999, Dule, to je najbolje. 580-999. 580-999, da. 580-555. Tako je. E, dobro. Šta da kažemo? Ovo izgleda... Strašno, kaže, ispavat će sove pomeriti regal, pa ići protiv požarnim stepeništa. Pa i glavni projekt zaštite od požara predviđeno evakuacija. Da će biti evakuacija dvostrana ili jednostrana, zavisi od veličine objekta, visine objekta i tako dalje. Vrlo je ovo visoki objekat. Vrlo je visoki objekat, pa ima, da bome, sada iznad 30 metara, rani iznad 22, da bome. E, sada, ko je nadležan da kontroliše stambene zgrade po opremljenosti protivpožarne zaštite? Ajde, to je jedno od pitanja koje smo ispremali da odgovorimo. Ispremali smo. Postoji zaključak Gradskog veća grada Niša, to je 12. sednica održana 9. oktobra 2008. godine. Ja imam dokument ispred sebe, možete sa sajta grada Niša da ga preuzmete. Pa kaže, u vršenju poslova... zaključak je, donesen je zaključak, obavezuje se Uprava za imovinu i inspekcijske poslove grada Niša da vrši poslove nadzora nad primjenom zakona o održavanju stambenih zgrada. A naročito je potrebno izvršiti kontrolu stanja protivpožarnih stepeništa, instalacija, uređaja za zaštitu od požara i protivpožarnih puteva do objekata na teritoriji grada Niša. Znači, neka... Tako je. Znači, ovo sada nema veze sa... protivpožarnom policijom ili požarnom ili inspektorima zaštite od požara, nego je to na gradu, znači na Upravi za imovinu i inspekcijske poslove. Prilike je to ta priča. Po ovom zaključku koji je ovde pred nama. Znaju li ljudi, pričat ćemo o zaključima, se vratimo na ono, mi smo radili ovde jedan test na televiziji i, boga mi, rezultati... Nisu loši. Da, nisu loši, ali definitivno nismo znali svi da rukujemo, učili ste nas kako da rukujemo ovim aparatima. I onim najobičnim protivpožarnim aparatom. Pa se rekli, ne pritiskati, imaš 6 sekundi, za 6 sekundi imaš toliko i toliko vremena. Pa smo učili, gasili požar penom, svim tim aparatima. Koliko ljudi, šta pokazuje praksa, znaju da rukuju i ovim hidrantima, hidrantima, ajde, uglavnom vatrogasci i sve to, ali možemo i mi da završimo neki posao dok ne dođu vatrogasci u ta 4,5 minuta. Pa najvažnije je da mi završimo. Koliko znaju naši ljudi? Koliko smo mi zainteresovani tu nešto naučimo? Pa zakonodavac je predvideo da se vrši obuka, osnovna obuka radnika iz oblasti zaštite od požara. Ne za stambene zgrade, sad pričamo malo o šire. I ona se vrši prilikom zasnivanja radnog odnosa, najviše 30 dana od zasnivanja radnog odnosa. I ona je trajna. Znači, osnovna obuka radnika, ona je trajna. A svake 3 godine se vrši provera znanja. I pazite, mi prilikom, recimo, tih vežbi i tako dalje i testiranja, obično damo na upotrebu nekoliko aparata, upotreba hidranta i tako dalje. Pretpostavka je da tamo gde su radne organizacije, znači gde su firme, da su ljudi obučeni, makar i gledali, tako dalje. E sad, razlikuje se naše domaće firme, razlikuje se ove strane firme. Recimo, baš ono kad kažemo strane, izvorno strane firme. Oni vrše treninge. Znači, treninzi su veoma važna priča ili vežbe. Oni to zovu trening, mi kažemo vežba. Gde, recimo, u toku godine 3-4 puta čovjek koji je zadužen za tu priču simulira požar. I on sada traži evakuaciju, znači broj 1, evakuacije, ljudi i materijalnih dobara i gašenje. Ne čekamo mi vatrogasnu jedinicu. Mi vatrogasnu jedinicu očekujemo da nam ona što pre stigne. Ali dok ona ne stigne, mi preuzimamo nekakve mere. Mere evakuacije i mere gašenja. Ako smo dobro, sem u nekakvim eksplozivnim, pazite,
Mi kad pričamo o požarima... Sad čekajte, uključit ću i vas. Mi kad pričamo o požarima, ne pričamo o požarima, ekstremnim požarima, eksplozivni prostori, da. Pogodiliću se. Mi pričamo o običnim požarima, znači čvrste materije i tako dalje, gde je početak plamena, treba nekakvi vremenski period da prođe da bi došao uopšte do plamena. Znači, možemo to sami, pričamo o tim malim početnim požarima, možemo te početne požare sami da gasimo. I ali veoma znamo prosto, da rukujemo. Ma i veoma prosto, jednostavno i ne treba mnogo para. Samo da čujemo vas, halo. Halo, dobro jutro, izvolite. Halo, Žiko, dobro jutro. E, dobro nam došla. Prostor je. Pozdrav tebi, dobro si se vratio, lepo si se proveo, lepo si video. Bio sam na Kemačalanu, pa, podelit ću sa vama tu priču, znam, ovaj, na obrazavanju. Znam, i htela sam, ali to ću drugog jutra, da jednu reportažu iz mog kraja koju si obišao crkvu u Rsovcu, ali to ću drugom prilikom. Dobro. Sada ću da pozdravim tvog gosta i nemam zamerke sve što je rekao u pravu. Postavljam pitanje. Ako novi investitori zgradu grade, postoji projekat, postoji, pretpostavljam, i dozvola, postoji to i stepenište, kako je moguće da mu taj objekat prime, a da to ništa ne funkcioniše? Onda nije ni čudo, upravo je čovjek što priča. Znači, zakoni postoje, ali mi Žiko ne primenjujemo. Nažalost, hoćemo li mi da se uredimo, ustrojimo, da primenjujemo zakon i da se na neki način ponašamo kao civilizovani, ili ćemo da živimo kao neka plemena? Eto, Žiko, šta drugo da kažem? Dovedete goste, ljudi fantastično pričaju i ne možete da im stavite zamerku. Nije problem, znači zakona imamo, ali dajte ljudi da ga poštujemo. Kako je moguće, evo preko puta mene, da se desi nešto, ja sam u centru grada, u svojoj kući, ali sam sinoć razgovarala sa čovekom koji brine o toj zgradi, on kaže, profesorka, nemamo, pa čekaj bre, Mićo, pa kako je moguće, ne, kaže, ja sam podneo zahtev skupštini grada da se to reši, pa čekaj, rekao, ja ću bre da nastradam ako dođe do požara, hoćeš, evala sutra ću da se javim na televiziji kod Žike i da kažem, pa nema, morate da se svi ustrojite, badava televizije, badava ljudi koji dođu, kažu, znači oni koji su zaduženi to, sprovode u delo i molim lepo, ako ti objekat nije kako treba, neću da ga primim. Hvala i doviđenja. Hvala puno. Bobane. Bobane. Ja mislim, divno pitanje. Ima tu problema. Kako samo dođe pitanje? Vezano za taj tehnički prijav. Znači, pomenuo sam, ali nisam hteo baš detalje. Objekti do 2000 kvadratnih metara veličine i do spratnosti P+4 plus potkrovlje ne podležu nadzoru MUP-a sektora za vanredne situacije po zakonu. Što je važno sad? Ne podležu. Objekti veće spratnosti, pričamo o stambenim objektima, podležu saglasnosti na glavni projekat zaštite od požara i kasnije tehničkom prijemu od strane lica koja imaju licencu za poslove zaštite od požara. Ja zaista bih hteo da istaknem da na teritoriji grada Niša se nije desio ni jedan požar na objektima gde je tehnički pregled izvršili inspektori MUP-a sektora za vanredne situacije. Što znači... To je dovoljan podatak. Dakle, gde su vatrogasni inspektori prošli, tu nije bilo požara. Tako je. Nije bilo za sada, nadamo se da neće ni biti, zbog toga što je, znači, sistem mera kompletno proveren i data je verifikacija toga. A šta ćemo s ispod 2000 kvadrata? Evo, to je slučaj Miće koji kaže, ne do Bog da se desi, ne znamo šta da radimo. Da, tu jeste... Ko što nam ispričava... Tu jeste problem i tu sada za ove nove objekte, malopre sam rekao, odgovornost za neki, ne daj Bože, događaj, pada na to glavnog odgovornog projektanta za nove objekte. Za postojeće objekte ispada da je tu nadležnost ovog inspekcijskog nadzora grada Niša. Ali da vi sad ne čekate jednu drugu inspekciju, velika je stvar što je gospođa rekla, ta svest o ugroženosti suseda i drugih ljudi požarom koji može da se desi ili nekim nemarom ili nekim
lošim činjenjem. Znači, zaista je to tako. Ukoliko vi imate savršen objekat u smislu svih mera zaštite od požara sprovedenih i pored njega neki tako napušteni objekat ili objekat u lošem stanju, ništa niste uradili ako se ovaj zapali objekat koji, kod koga postoji veliki rizik, ugrozit će i ovaj objekat koji je do kraja izveden po propisu. I nekako, za kraj ovog razgovora, 8 sati i 18 minuta, tema ne iscrpna, već imamo nekoga na vezi, halo? E, nešto ćemo kasnije. Izvinite, malo ste čekali, ali zaista ne možemo da i prekinemo naše goste u izlaganju. Priča nema kraja, Dule, to smo već konstatovali. I na kraju, kako, na koji način, ne postoji način kako se sačuvati od tih neželjenih požara. Mi smo ovog jutra podelili niz onako malih praktičnih saveta. Generalno sad pred početak zimske sezone, mada ćemo vrlo brzo i da nastavimo tamo da smo stali i ponovo da aktualizujemo ovu priču o požarima i protivpožarnoj zaštiti, upravo da ne bi stradalo materijalno dobro, pa i ljudi. I ljudi strada, ljudi da. Na ljudi na prvom mestu. Ja se izvinjavam stvarno, ali malo pre ste govorili o obučenosti ljudi za postupanje u požaru. To je sve regulisano u radnim organizacijama. Međutim, u stambenim zgradama vi možete da imate stanara koji nije zaposlen i koji nije prošao tu obuku, a može da bude uzročnik požara, njegovo delovanje, a može da bude i ugrožen požar. Znači, moje mišljenje je da su najrizičniji u pogledu ljudskih žrtava objekti u kojima se spava. Stambene zgrade, hoteli, starački domovi, obdaništa. Znači, tamo gde neko može da se nađe u požaru, a da nije budan. To onda ovo vreme evakuacije drastično povećava. Znači, tu bi trebalo uraditi sve da se te mere zaštite sprovedu do kraja. Pa opet ove objekte koje sam pomenuo, tu postoji regulativ. A u stabilnim objektima ljudi treba sami da se sačuvaju. U smislu izbjegavanja, korišćenja tih jakih termičkih potrošača ili kontrola, ne znam, vrlo je lako da se zapali ulje. Ulje se pali na 180 Celzija. Znači, ako vi zaboravite ulje u tiganju, imate za minut požar. Tu su krpe, tu je zavesa, ode. Kuhinja ode. I ode i izvanče kontrole. Takve neke stvari, svakodnevno ponašanje u domaćinstvu, uzroci koji mogu da budu, eto tako, trivialni, kao zaboravljeno nešto na športu. Evo, jedan pikavac, neugašen pikavac koji se nađe, može da tinje satima dok se ne pretvori otvoreni plan. Tegla ili šta je. Znači, to su stvari koje ljudi moraju sami da vode računa, da čuvaju sebe i svoje ukućane, pa i svoje komšije. Računajte tepih kao barut. Tepih kao barut. Tako je, računajte i tison kao barut. To znači ono, opućak cigareta, varnice, ne primitimo ništa. Računajte lakirani parhet isto kao barut. Ja to kažem barut figurativno, jer je to malo ako zapaliti. Dobro. Žao mi je što nekako uvek nam fali malo vremena za okruživu priču, ali dobro je, i ovog jutra niz praktičnih saveta od instalacije preko ovog u stanu da je jedna zavesa i ulje na 180 stepeni možda bude potencijalna opasnost. Posebno me zaintrigiralo za radionicu, budući da mnogi rade, ono, varnici, idu ti misliš šta je prošlo. Ima pravilnik koji to reguliše. Ma pravilnici su pravilnici, što rekao smo, ali... Ali za grad Niš, najvažniji dokument. Imaćemo jedno još dvije minute. Postoji jedan dokument, to je plan zaštite od požara grada Niša. Plan. Sama reč nam kaže. Postoji? Plan. Ne. On postoji u staroj verziji, novi zakon, novi plan. Znači, po novom pravilniku, u izradi plana, šta to treba taj plan da zadrži, da sadrži. I pazite, i to je jedan planski dokument, znači, koji će nam biti oličenje protiv požarne zaštite u nekakav period koji je pred nama. Znači, koji obrađuje više tema, a sad malo pre smo pričali o objektima i tako dalje, pa kaže šta sve on obrađuje, znači bezbroj nečega, pa kaže procenu ugroženosti od požara po spratnosti građevinskih objekata i pristupačnosti saobraćajnici i površinu u pogledu mogućnosti evakuacije lica. Pa pogledajte sad dalje. Starosti građevinskih objekta i potencijalne opasnosti izbijanja požara od njih.
imate vi i stambene objekte. To je ono što je gospođa pitala, 50-ih, 60-ih godina zgrade. Idemo dalje. Tako je. Odlično. Znači, objekat, dokument koji, recimo, trebalo bi da se u njemu uključe ono baš relevantni činioci grada Niša, fakultet, uprava za planiranje, što je dokument koji može da traje nekih 20-30 godina. Mi ne znamo novi zakon, kad će doći i kad će doći te izmene i dopune ili nekakva metodologija za izradu novog plana zaštite. Znači, dokument od strateške važnosti za bilo koju lokalnu samoupravu. Kakav će nam biti taj dokument, takva će nam biti i protivpožarna zaštita kad pričamo o lokalu u budućnosti. Znači, dokument nad dokumentima. Hvala puno, dragi moji gosti. Vidjet ćemo se. Hvala tebi, Žila. Za mjesec dana, čim za zimi, čim za gudi i krene ovo još jedno, pojačani i sektorom za vanredne situacije, što rekao smo niškim vatrogarcima, napravit ćemo jednu zajedničku kampanju i priču ako možemo da izbjegnemo te požare. Jedno savjetovanje i naš slogan, znači da verujemo u ovo što smo danas pričali. Borba protiv vatre je moguća misija. Borba protiv vatre je moguća misija. U nastavku programa, izveštaj Automoto Saveza Srbije, reklame, a onda ponovo u studiju sa gostima. Hvala što nas gledate, hvala što pitate. Verujem da ste zadovoljni odgovorima. Ovo je naša niška misija i verujemo da je moguća u svakom slučaju. Automoto Savez Srbije.